Jeste li ikada otišli... Čekaj. Ajde, ti ga sad. Evo vidiš, ovo je dobro zbog tona. Ajde. Jeste li ikada otišli na Instagram ili YouTube da nešto naučite? Ili idemo tamo samo da bismo se zabavili i nekako ubili vrijeme? Da li je iko ikada uspeo da vam proturi ipak neke korisne informacije dok ste se zabavljali? Moj današnji gost jeste, profesor Momir je gost ovog podcasta, analogija sa crtanim likom. Dobrodošao, Momir. Hvala na pozivu i bolje vas našao. Nestvarno mi je da ti čujem sad glas ovako preko puta mene, pošto te slušam samo kad držiš lekcije, pa onda u to ime koja ti je najgledanija lekcija. Pa najgledaniji klip šta se desi kada prestanete da pušite, verovatno zato što je ova zemlja i uopšte prostor ovaj gde se najviše koriste cigarete, pa onda je to nešto što je najviše podeljeno i najviše gledano zato što svako ima neko mišljenje na tu temu, tako da neki su pokušali da ostave pušenje, neki ne žele uopšte, pa svako od njih želi da napiše nešto na tu temu i da se izjasni. Kada ste počeli da držite lekcije po mrežama, da li ste slutili da će biti toliko ljudi koji će hteti da slušaju i da uče na taj način? Pa na neki način sam se i nadao tome, zato što na Instagramu kačem već dosta dugo kroz neke druge stranice, neke tako da kažem lekcije. Međutim, svaki put kad to kačem, bude dosta deljeno, viđeno, ali nikad... publika to ne veže za neku osobu, nego ne znaju ni gde su to videli, samo dele, posle to kače neke druge stranice, na primjer, i uopšte ne postane simbol nekog profila. A onda sam pomislio da bi bilo dobro da se to sve veže za nekog lika. Meni je to bilo najbolje da bude crtani lik, zato što crtani filmovi baš dosta dobro slikovito dočaraju neke tako stvari. I onda sam se nadao da će se svideti ljudima lik koji u stvari na neki način sam to kao, da kažem, ja, odnosno pričam tamo na način na koji ja inače pričam. Tako da uglavnom prepoznaju ljudi koji me poznaju, kad im je to izašlo, znali su odmah da sam ja. Ja kada sam prvi put vidjela profesora Momira, ja sam mislila da je to jedan nalog i jedan čovjek koji radi tako nešto. Posle si mi ti rekao da tu postoji mnogo naloga i onda sam ja zapravo shvatila da je to mnogo više ljudi nego što sam ja mislila da ih je u početku. Mi tu pričamo o 200.000 ljudi najmanje koji su spremni nešto da nauče i nešto novo da vide na mrežama. Drugačije, nije samo zabava i ubijanje vremena. Kako si uspeo u tome? Šta je tvoja tajna? Pa u suštini nije samo, mislim, to je i vreme kad sam to počeo da radim, zato što u trenutku kada sam krenuo prve zanimljivosti da kačem na Instagram, to je možda bila, ne znam, 2000. Prvo sam krenuo oko 2014. sa nekim stranim profilima, a onda kad sam počeo ovdje kod nas, bile su sve neke stranice sa citatima i tog tipa. I onda prvi put kad sam okačio da li ste znali ovo, da li ste znali ono, prilično su dobro reagovali ljudi. Tako da je bitno, ja mislim, i vreme kad se to počelo, nije samo, mislim, i ideja i trenutak, pošto posle toga se stvorilo još mnogo stranica koje su slične, međutim nije uvek svaka isto prošla. Ali jedan je Momir. Ko su Momirovi pratioci? Pa mislim da su Momirovi pratioci ljudi od prvo deca, pa onda i mislim da je to od 7 do 207 godina moguće da prate, zato što na TikToku vidim da su to mlađi, pošto inače je publika na TikToku mlađa, ali na Instagramu stvarno i po komentarima vidim da su to svi godina ljudi, da je svima to zanimljivo. I jako mi se dopada kad vidim komentar neke osobe da kaže da gleda to i sa svojom decom i sa svojom porodicom, tako da vidim da je to ih sve onako sklopi, da svi zajedno pogledaju snimak neki da komentariš. Jeste, sve nas okupira. Kako ti kažem, u jednom momentu sam morala i da otimam telefon detetu jer kao još i daj ovo i ovo je super i ovo je zanimljivo. On ima samo 11 godina i on mi je rekao da i neki njegovi drugari isto prate Momira i da im je isto zabavno. E sad ovako, nije lako zabaviti i starije i mlađe istovremeno. Je li do odabira tema ili je do načina na koji ti prezentuješ te teme? Pa
Ima i jednog i drugog, zato što mislim da je pretežno medicina nešto što se svima svidi, ali svima jako teško da razumeju te stvari i mislim da mnogi koji su stvarno stručni u tome ni ne primećuju ukoliko su se navikli na neke stručne termine i kad onda objašnjavaju nekom laiku, izgubi se skroz u tom objašnjenju, zato što mnogo ima tih termina koje oni nikad nisu čuli. A ovdje je to nekako objašnjeno na baš onako jednostavan način i nekako mislim da im se to svidi zato što ipak svi dišemo, svi jedemo, svi sve te stvari radimo i onda kad tako objasnim kako to utiče na nas, a da je to tako nekako kratko objašnjeno u okviru jednog minuta, mislim da se to ipak svidi ljudima, ali ima naravno i taj način na koji se to ispriča zato što je kroz usput neki humor, nije to sad usiljeno da mora da bude smešno, ali eto, čisto se provuče nešto drugačije rečeno, možda na neki način na koji ja pričam kad pričam sa prijateljima i kako bih ja to objasnio, tako da mislim da i to ima ono, bitan uticaj. Jeste, ima tu čak i nekih fora koje ja ne razumem, možda zato što sam malo starija, ali ih mlađi razumeju i počne da se smeju, da kažem šta je smiješno, on kaže pa jesi vidjela breskvica? Kao šta bre, mislim kao ne kapiram dok onda ja ne povežem da su to neki likovi sa YouTube-a, te breskvica, te vajaž, a to nema nikakve veze sa ovom pričom o kojoj smo pričali, tako da to zapravo stvarno jeste više slojno. Napravio si mi haos u glavi, sad sa tim tvojim glasom, ja imam profesora Momira u glavi, a sad si ti tu, a ja sam htjela sve vrijeme da te persiram i da se pravim da si Momirka i sad ne znam šta da radim, vrlo se lovir, se čudno osjećam, ne znam kako da pričam s tobom. Možemo na ti. Na ti i kao ne, ja ne vidim, držat ću zatvorene oči. E sad ovako, zašto si izabrao baš ime Momir i koliko vremena ti ulažeš u cijelu ovu priču? Pa to me često ljudi pitaju zašto baš Momir, ali ja sam to nekako smislio u trenutku jer mi to deluje nekako narodsko ime, da može bude bilo šta, da može bude i majstor i kamionđija i komšija neki. I profesor. Da, i između ostalo kao i profesor. Tako da mi je delovalo kao neko ime onako za malo neku srednju, kao starijoj generaciji. Nije toliko često ime sad među mlađima i nekako mi je delovalo prihvatljivo i samo sam u trenutku nekako mi je baš ležalo, samo sam smislio nek bude. Eto. Momir. Tako da ispalo je dobro nekako, su ga odmah prihvatili. A koliko ti vremena Momir uzima u životu? Pa uzima baš dosta, zato što mislim i Momir i sve ove druge stranice, zato što ja mnogo vremena provodim tražeći neke druge stvari, inspiraciju između ostalog. Mislim i na Instagramu i na YouTube i na TikToku. I dok ja sve to vidim, konzumiram i odlučim šta bih ja volio kod sebe nešto da napravim, to se na kraju svede na ono, po ceo dan. Onda to se desi da 3-4 dana ja samo te stvari radim, a onda na kraju hoću se odmorim pa 2-3 dana se skroz u nešto drugo bacim. Tako da može baš da oduzima od jutra do mraka. Je li to sada tvoje zanimanje? Je li to tvoja profesija? Je li može da se živi od toga? Pa može. Mislim konkretno Momir mi nije za sada ništa doneo te vrste, zato što još uvijek se nisam ni sa kim dogovorio, to je da kažem i mlađa stranica, zato što je to posljednje godinu dana, a u tih godinu dana sam pravio i neke pauze. Ali ove druge stranice, mislim, to posljednjih 10 godina radim i snalazim se sa tim. Mislim, može, tako da to mi je glavni posao. A čime se inače planiraš da se baviš u životu ili će ovo biti tvoje opredeljenje da cijel život držiš lekcije po mrežama, što je super dok imaš ljude koji žele da slušaju? Pa to držanje lekcije u stvari kao neki da kažem hobi, ali zanimanje su u stvari društvene mreže, marketing, tako da to je ono što me baš zanima i u čemu se za sada snalazim, pošto se to stalno jako puno i brzo menja. Pogotovo kada društvene mreže kopiraju jedne druge i onda se jako brzo izmeni da neko ko je koristio jedno vrijeme neku mrežu, kad dođe gomila tih nekih update-ova, ažuriranja, da oni ne znaju da se snađu opet kako sada, pa uvek je nešto drugo bitno, pa najbolje sad kačiti slike, pa onda odjednom sljedeće nedelje najbolje kačiti snimke, pa ne mogu ljudi da uopšte isprate šta je bitno. Pa ja se u stvari, da kažem, na neki način i kroz te svoje stranice time bavim, pratim šta je trenutno najbolje da se radi tamo. Čini mi se da to naravno jeste važno, ali da je ipak
najvažniji sadržaj koji nudiš i način na koji se obraćaš i posebno toj najmlađoj publici koja je mnogo drugačija od moje generacije, ali čini mi se i od tvoje. Koliko grešimo mi danas kada pokušamo da pričamo sa decom onako kao što su pričali sa nama? Da ih edukujemo onako kao što su edukovali nas? Pa mnogo se promenila pažnja, baš zbog tih društvenih mreža. Mislim da jako kratko ih drži ta koncentracija konkretno za jednu stvar. I onda mnogo, mnogo mora da bude to dinamičnije, mora malo humora da se unese i kroz svaku lekciju, pa čak i te kod kuće lekcije kad se nešto objašnjava da se da primjer šta ako ne bude hteo. Ne samo da se kaže ono nemoj to i tačka, nego sad oni svi dalje ipak pokušavaju dok im se ne objasni zašto ne. Uvek je neka lekcija na kraju. E sad, da li će oni sami slučajno da nauče tu lekciju, će neko unapred da im slikovito objasni šta bi se desilo ako ne budu poslušali. Tako da mislim da je uvek bitno da se i to adaptira i menja kako ide vreme, jer da se malo prilagodi kako se plasira sadržaj na tim mrežama. Koliko karaktera to treba spakovati ili bolje rečeno u koliko minuta? Koliko traju tvoji klipovi? Pa svi gledam da traju oko minut, zato što mi deluje jedino ako je neka tema baš složenija pa se to malo produži, ali konkretno na Instagramu i na TikToku gledam da budu oko minut. E sad, za YouTube mislim da to nije baš, ajde ima ovih shorts, ali mislim da bi mi potreban je i sadržaj koji je malo duži, a za sad nisam tako još pravio nešto, ali i to je u planu. Da. Dakle, u jedan minut treba da se strpa i duhovitost i mnogo informacija i da bude dinamično i to je recept da drži pažnju deci i da ih nečemu naučimo. Pa izgleda da je tako, da. To je nemoguće. Pa nekako za sad uspevam, ali ja to i kad napišem šta ću da ispričam, pa to sve pročitam i onda opet izbacujem sve neke viškove što u tom trenutku mi se čini da je višak. I tako sve vrijeme skraćujem dok ono ne bude baš najosnovnije šta može. Zato što ako krenem, ja to i poslušam kad snimim i ako mi se čini kao da i sam sebe davim malo, da sam se ovdje zaneo previše u objašnjavanju, onda ipak odlučim da taj deo izbacim, tako da baš ostavim onako najosnovnije. Ili imaš nekoga na kome testiraš svoje snimke? Kao da neko pogleda. Da, pa kao ako mu drži pažnju dobro, ako ne drži nije i slično. Pa uradim to sa devojkom, uradim to tako, eto, najbolje mi je da ipak ono pogledaju i vidim onako kod njih oduševljenje, to mi ipak znači neka podrška tako najbližih ljudi, da eto, znam da je to sigurno onako, eto, proći će kao, mislim, bar će kod nekoga proći, eto, ako posle šira masa ne bude zadovoljna, ali za sad se to nije toliko dešavalo, ja mislim da su za sad svi dobro prošli, što sam kačio. Šta je za tebe uspjeh? Broj pratilaca, koliko dugo se zadržavaju na onome što gledaš, broj lajkova, šerova, kako se to meri u tom svetu? Pa meri se taj neki odnos pregleda, lajkova i šerova, zato što ako su samo pogledali, mislim, mnogi ljudi samo naprave nešto što će biti viđeno, ali viđeno zbog nekog skandala ili nešto tako, naravno da će to biti viđeno. Ali ovdje ako sam vidio da im se i svidjelo, da su i komentarisali, da su i poslali nekome, to mi je nekako najbolji pokazatelj da li im se svidjelo i da li uopšte, zato što ta neka komunikacija sa mnom i to što oni meni odgovore u komentaru nešto vezano za to što sam ja ispričao, to mi je ovaj onako baš značajno. A broj pratilaca je tu nekako sporedna stvar, jer ima ipak i stranica od mnogo, mnogo više pratilaca koje ipak nemaju taj takav, što se kaže, engagement. Nemaju uopšte tu komunikaciju sa publikom. Tako da to je na posljednjem mjestu je broj pratilaca. Ali te nekad nešto iznenadilo da si mislio ovo će sada bude hita i nije baš dobro prošlo ili obratno, da nisi bio siguran da će nešto da uspe, a baš je uspeo? Pa dešava se, ali ni tad ne mora da znači da je to loše, jer dešavalo se, na primjer, sa nekim slikama se desilo, okačio sam kako neke stvari izgledaju pod mikroskopom i to sam okačio prvi deo i vidjelo je baš mnogo ljudi. Ja sam onda mislio kao je super, ovo je sigurno dobro, napravit ću drugi deo. I onda sam okačio te druge slike na TikToku i imale su nešto baš malo pregleda i onda sam probao opet. A šta si pokazivao pod mikroskopom?
Pa to je bilo sve i svašta, to je bilo i, ne znam ja sad, i kreda i bube neke, mislim sve to izgleda potpuno drugačije kada se pogleda. To je neki elektronski mikroskop, nije baš ni ovaj najobičniji, ali to sve izgleda, ne bi niko prepoznao šta je na slici da ne piše gore. Ali onda kad sam drugi deo okačio na TikToku, nije toliko ljudi vidjelo uopšte, ali sam znao da je sigurno im se sviđa s obzirom da im se prvi onoliko svidao. I onda sam okačio možda tada dva puta i na kraju sam to sklonio. I onda sam sačekao par mjeseci i sad skorije kad sam okačio, dobro prošlo. Tako da u nešto sam i siguran da je dobro, pokušam opet kasnije, jer neki put se to iz nekog razloga ne prikaže dovoljno ljudima koliko mislim i onda budem uporniji malo. E, sad mi je lakše, pošto ovaj, za mene su to stvarno španska sela. Nešto što ne vjeruješ da će da prođe, prođe mnogo dobro, a pritom ja se uopšte ne razumijem toliko koliko i ti u to, a nešto ovaj... zašto si ubeđen kao ovo, sad nema šanse, to ode u neke desetine hiljada pregleda. Uopšte potpuno čini mi se nekada da to nema nikakve veze sa logikom i da ima zaista veze samo sa algoritmom, s tim što je algoritam u mojoj glavi neko čudovište koje nasumično bira šta može, a šta ne može. A, htjela sam da te pitam, vidjela sam u tvojoj strani Momir, da je tvoja sestrična bila jedna od stradalih u Ribnikaru. I da su mnoge te objave između ostalog posvećeni i njoj, i ona se stvarno nalazi na tim nekim objavama. Jel ima nešto u tvom životu što si posle toga odlučio da ćeš sigurno promijeniti? Pitam te to zato što čini mi se da smo svi morali tog dana da kažemo danas više nikad neću ovo i od danas ću se više truditi u ovome. Pa, mislim, posle tog događaja nisu baš ni, tako da kažem, jasne odluke. Ipak se tu pronalazim opet iz početka, čak i neke definicije života koje smo imali do tog momenta, ponovo ih stvaramo i ponovo preispitujemo svaku našu odluku i svaku našu misao. Tako da nemam konkretno kao je ovo više neću, jer ja u tom momentu više nisam ništa mogao. Tu sam stavio pauzu, bio na sve i imao sam pomoć od devojke koja mi je pomoglo oko tih stranica i svega da to ipak nastavi da se kači nešto, jer ja nisam bio u stanju da radim. Tada to mi je bilo prvi put da nisam u stanju ništa i da mi ništa nije bilo toliko važno. Međutim, kad sam razmišljao o svemu, setio sam se milion tih momenata gdje je, pošto ona jako voljela crtanje, slikanje i generalno ono TikTok i sva deca, i onda sam se setio tih nekih momenata gdje se oduševila kad sam već od prvog klipa, kad sam okačio te stvari, kad je videla i kad mi je rekla ono da dođe kod mene da vidi kako to pravim. I onda kad sam je pokazivao sve to i kako mi je govorila da se smeje, pa joj se ovaj svidio, pa onaj. I onda sam pomislio, to je bar eto, to je nešto što ne smem da stanem. To je nešto što definiše i mene i što, eto, volio bih da to... A kad jednom nikoga od nas ne bude, volio bih da to eto, ostane negdje tako na internetu i da je ona tu kao deo te priče. Eto, da je tu, da sem imena Momir bude upamćeno, to je njeno ime i uvek će nešto tako kačiti vezano za nju na tom profilu. I eto, nadam se da ću na taj način nekako da doprinesem sećanje ne samo na nju, već i na svu tu decu koja su tada stradala. Naravno da hoćeš. To je jedna od stvari koju sam prvo primetila kad sam ušla na taj profil, a i kasnije u tim nekim objavama se ono pojavi ili na televizoru ili negde onako usput i to zaista jeste divno. Šta mi ne znamo o tim generacijama? Koliko su oni drugačiji od nas i koliko moramo da im se prilagodimo? Pa, mislim, pre svega ta pažnja što sam rekao, to im je nekako na sve strane. To im je čas na telefonu, čas u igricama, čas sa društvom. Treba nekako da je non stop, ono, da ih neko zabavlja. Ali ne znam, meni je to nekad i odlična uloga. Mislim, meni se to sviđa. Tako ja uspevam nekako da se prilagodim tome, jer ja tako isto se nekad osjećam kao dete. Ja verovatno opet kao sad, ono, isto zvučit ću kao roditelj, nisam roditelj, ali kao proživljavamo opet neku novu mladost. Setimo se stvari
koje smo mi voljeli sa toliko godina, pa uporedimo, pa vidimo da ipak sada malo brže neke stvari se dešavaju. Mi smo tada imali telefone koji nas otprilike nisu zanimali, samo smo gledali ako je stigla neka poruka, nešto, ali nismo uopšte imali toliko, ali opet imali smo neke druge stvari, neke konzole, nešto ipak bilo, bar u moje vreme sličnije, ali mislim da ih je sad dosta okupiralo sve to na internetu, a onda je super stvar da sam i ja kao i tu, nisam samo ovde uživo, nego sam i tu na internetu, pa sa obe strane nekako dolazim, a želim da ostavim taj neki talas, bar neke pozitivne stvari da nauči tamo, s obzirom da stvarno ima jako puno gluposti kad se uđe tamo i kad se prelista malo, pomislite da treba zabraniti, ali opet bolje da umjesto da sve branimo, da možda utičemo na to i da mi doprinosimo da se i neki dobar sadržaj tamo stavi, pa možda će kad bude više takvih ljudi, a ima ih, nije da nema, mislim ima i još nekih koje sam vidio da kače tamo jako lepe stvari, samo eto, volio bih da ih ima još više i nekako bi imala deca i tamo šta da vidite, samo na taj način neki mislim da se da prikaže. Zabrane ne daju efekta. Mislim, ne, mi smo nekad ne. bili klinci i to ne pomaže. Besmisleno je braniti bilo šta posebno, tako nešto, to je stvarno naša kao nova stvarnost. Ali često se pitam da li je ta podeljena pažnja dobra ili loša. Ja gledam klince u isto vrijeme i gleda crtani, i igra se sa autićima, i jede, i priča sa mnom. I imam često potrebu kažem, čoveče, fokusiraj se na jedno, završi, pa onda ovo drugo. A onda pomislim, dobro, možda to tako ja radim i možda je to dobro za mene. Možda je ovo neka super nova sposobnost da može na sve strane. Ja stvarno ne znam, šta ti misliš, je li to super nova sposobnost ili neću raditi ništa, a svega će se malo dotaći? Pa za sad izgleda kao da je pre to drugo, da ništa neću raditi, ali to ćemo vjerojatno saznati i kad malo odrastu, da li je to bilo toliko loše kao što sad izgleda, ali ja se slažem, mi smo isto drugačije odrasli, ipak kad se za nešto uhvatiš i kad kreneš da radiš nešto 4-5 sati, nema toliko distrakcije sa svih strana kao što sad ima. Sad ih je jako teško naučiti da radi ono što vole da rade, zato što i tu izgube pažnju posle 10 minuta. Ali vidjet ćemo kad malo porastu koliko je to uticalo. Super mi je što postoje i dobri sadržaj na društvenim mrežama i totalno je glupo stalno pričati. Društvene mreže su nam pokvarile decu i tamo nema šta da se vidi ima i ti si stvarno dokaz na to. Šta može da se nauči na društvenim mrežama, a šta se ne može naučiti? Pa i na društvenim mrežama i generalno na Google ne bi trebalo tražiti nikad simptome i rješenje nekih pravih problema onako do kraja. Tu je najbolje naći neke upute šta dalje raditi. Jer ako osete neke simptome, ja isto i u klipovima kažem uvek na kraju obratite se lekaru da ne bi bilo kasno. I sve tako želim da ih samo uputim da probaju da ne paniče potpuno, nego da je najbolje rješenje otići ipak kod stručne osobe koja će da baš njihov slučaj pregleda. Jer svi kad traže nemaju svi iste simptome, nemaju svi iste probleme, nego svi nađu jednu stvar, uhvate se i svi misle da je to isto. Tako da treba naučiti kako da to protumače stvari i da razlikuju, to je jako teško sada razlikuju laži od istine, zato što je preplavljeno lažima i šta god neko okači i to se proširi. Često okači laži, ali ako su baš na vreme pre svih, prošire se kao da je istina. I onda to kad krenu i svi drugi da kače to isto, to je 1000 puta ponovljena laž. Više niko i ne sumnja u to da li... Da, da. A onda ima s druge strane ljudi koji kad se istina okači, u sve živo sumnjaju, sve dovode u pitanje i onda tu sad nema nešto između da se odredi ko je pouzdaniji i ko nije, nego sad za sve i sve laži prihvataju i šire i sve istine sumnjaju u njih, tako da je opšti haos tamo. Pa onda treba naučiti nekako da kako da razlikujete to, da razmišljate, da dobro to protumačite, da nije samo u komentare pa šta oni kažu to je tačno, nego da ipak malo razmislite sami. Meni se ne sviđa, na primjer, što kad nešto okačim i 1000 nekih izvora zašto je to tako i ljudi ništa od toga ne pročitaju, mislim ne ljudi generalno, nego pojedinci, neki uopšte ništa od toga ne pročitaju, nego samo napišu lažeš ili nešto tako.
I onda ja i želim da lepo odgovorim na to, pogledaj ovde, imaš ovde, ukucaj to i to, kao pokušam da ih naučim kako i da kako da koriste nešto. Internet i da. Kako da traže informacije. Jer ne kažem da mi samo veruju, možda nisam ja u pravu, ja i da se desi nešto pogrešno, da mi neko navede ono izvor, pogledaj tu, to ipak nije tačno, ja odem i pogledam, ako nije, ja ću to da obrišem, mislim, nije da sam ni najpametniji, ni ono ja isto tražim. A koliko vremena provedeš provjeravajući te informacije koje ćeš da daš javnosti? Je li to ozbiljan posao? Pa jeste, ali lakše je naći stvari na engleskom i te neke strane informacije, zato što mnogo više ljudi se bavi time. A kad je kod nas nešto ili neka naša istorija, to je uvek ono 1000 različitih izvora, 1000 različitih informacija i onda je to teško da odlučim šta, da izaberem od toga, pa neki put i izbjegnem. Ali ove ovako naučne stvari koje su ono napisane na 10 nekih pouzdanijih sajtova, to sve iščitam, proverim, pa onda kao navedem te izvore, pa ako su oni pogrešili, ja sam verovatno. Konsultuješ neke stručnjake, neke ljude koji se bave medicinom, na primjer. Pa, kažem medicinom uvek. Jer ima najviše takvih objava. Da, pa uvek. Mislim, prvo što to napravim je, mislim, ja sam pokupao ono sve žive enciklopedije na koje sam naišao, da kažem. Prvo ti tu nekad ono, pronađem neku ideju ili bar inspiraciju, nešto slično tome. Proverim nešto otprilike, okvirno napišem, pogledam i na mnogim nekim sajtovima, ali ne sajtovi sad kao novinski članci, neki onako nasumično, nego neki sajtovi gde su ipak pisali i neki koji se baš bave time. A onda kad to sve sastavim nekako, dešava se da pogledam i lekcije tih nekih stručnjaka na ono raznim kanalima na YouTube-u. A onda kad to sve sastavim, dam i ovde nekim ljudima koji su baš ili doktori ili mislim koji se bave, koji su više u tome, da ipak pogledaju da ne lupim ja nešto baš glupo tu. Tako da ipak proverim dosta. Pa ti stvarno jesi ovaj blago na mrežama, treba te čuvati i negovati, zapratite ovog čovjeka. Nemamo još mnogo vremena, htjela sam da te pitam koliko su danas pravi profesori cenjeni u društvu i da li mogu da nauče nešto od profesora Momira? Pa to se ja mislim dosta promijenilo u odnosu na prije meni mama bila učiteljica odavno i mislim da i kad mi ona prepričava kako je taj kolektiv funkcionisao tada, deluje mi da su i oni se između sebe mnogo više družili, a i da su nekako sa decom bili povezani sada, naravno čast izuzecima, ali mi deluje da su ti nastavnici, profesori, da eto, dolaze, odrađuju posao, ali da ne upoznaju zaista oni decu onako kakva jesu. Mislim da bi bilo dobro da su malo više, da imaju taj neki pristup kao prijateljski, jer na taj način će da upoznaju dete mnogo više i bolje i mnogo će znati bolje da mu to sve prikažu kako treba i da ga animiraju na način na koji je njemu ono bitno, jer ne mogu ja mislim za svako dete isti pristup da imaju i da to samo dođu, ispredaju i završe. Ja to moram na neki način da imam isti pristup jer ja to izbacim to na internet, ali opet nekako mislim da im je svima zajedničko da im treba i malo zabave u tom programu, da nije samo lekcija i kao gotovo, sad vi to učite, nego da ipak malo se nekako to objasni slikovito i kroz šalu. Koja je novogodišnja želja profesora Momira? Novogodišnja želja da istrajem u ovome, da radim to na način na koji mi se sviđa i da malo uspetuje na YouTube. Uspjeće, ako si pokorio Instagram i TikTok, YouTube je mala maca. Hvala ti mnogo što si bio gost Analogije. Hvala. Zaista mi je drago da imamo nekoga koji je toliko uspeo na mrežama, a zapravo širi samo dobru energiju i korisne informacije. Hvala. I to za one najmlađe. Hvala. Hvala i vama što pratite Analogiju. Zapratite nas, delite i lajkujte. Čuli ste šta kaže čovjek, koristi.